Пред собой имам мобильник HTC Touch HD, ки се понаша за великим 3,8 пальчим заслоном на дотик. На спредни страни има 4 функцијска типка, на сподни страни видимо микрофон и приклучек за USB, преко катерека потека туди полнене батерија. На леви страни имамо гумб за спреминјане гласности. На сгорни страни имамо гумб за вклоп и вход за слушалке. На хрбни страни имамо камера с 5 милиона сликовних пик. На десни страни па е сранена пачка, озирома перо за управление с тачскрин заслоном. На кратко погледнемо управнички вместник TouchFlow 3D, катери в основи всебуе ближнице код со стики, споручила, електронска пошта, интернетни брскалник Opera, ближницо за слике и видеопоснетке, потем имамо глазбене поснетке, катере прегливуемо за едноставни помики, потем имамо туди ближницо за време, кир лако спремљамо временске размере по всем свету. На концу па имамо ше ближницо за наставитве управничкега вместника. Па си погледмо како изгледа наш интернетни брскалник Opera в нашем управничкем вместнику. За пример, бомо сведа управили домачу сплетну стран Техномания, озирома Техномания.si, че сме натанчни. Мобилник всебуе туди сензор, ки нам омогоча, ако мобилник спремни лего, се туди екран обрне в еднакво лего. По сплетни страни се лако едноставно помикамо за писалом или с прсти. Посебно ородие нам омогоча туди едноставно зумирање сплетни страни за болј детален приказ. Лако па туди едноставно зумирамо туди за двокликом на желено место и стран се нам бо повечала. Интернетна ближница, ки ја најдемо во парамешкем местнику, нам понуја задње обискане сплетни страни и наше сранене зазнамке за хитрејши достоп. Па си накратко погледнемо управнички местник TouchFlow 3D, катери во основи всебуе ближнице код со стики, споручила, електронска пошта, интернетни брскалник Opera, ближницо за слике и видеопоснетке, потем имамо глазбене поснетке, катере прегливуемо за едноставни помики, потем имамо туди ближницо за време, кир лако спремљамо временске размере по всем свету. На концу па имамо ше ближницо за наставитве управничкега вместника. Па си погледнемо како изгледа наш интернетни брскалник Opera в нашем управничкем вместнику. За пример, бомо сведа управили домачу сплетну стран Техномания, озирома Техномания.si, че сме натанчни. Мобилник всебуе туди сензор, ки нам омогоча, ако мобилник спремни лего, се туди екран обрне в еднакво лего. По сплетни страни се лако едноставно помикамо за писалом или с прсти. Посебно ородие нам омогоча туди едноставно зумирање сплетни страни за болј детален приказ. Лако па туди едноставно зумирамо туди за двокликом на желено место и стран се нам бо повечала. Интернетна ближница, ки ја најдемо во парамешкем местнику, нам понуја задње обискане сплетни страни и наше сранене зазнамке за хитрејши достоп. Погледнемо си како потека прегледување слик в управничкем вместнику TouchFlow 3D, торе слике лако едноставно прегледуваме туди за прсти и с помоќио наравни гибов лако едноставно туди изменшамо али повечуваме предоглед слике, за кар е потребна предсем ваја и велика мера потрпежливости да се навадимо на функционалност тачскрин заслона. Па си погледнемо ше програмско озирома наставитвено схемо Windows Mobile 6.1, кога видимо имамо ту некај основни наставител, потем системских наставител, ки ги лако полјубно спреминјамо, потем имамо наставитве за повезаве, и че си ше погледамо програме, ки нам их нуди Windows Mobile операцијски систем, видимо лако да со то програме, ки их најдемо туди во обичајних
Windows operacijskih sistemih. Pa si kot zanimivost poglejmo program YouTube, ki nam omogoča pregledovanje video posnetkov iz spleta. Kot boste lahko videli, je to nova, novejša različica programa YouTube, ki nam omogoča predogled trenutnih najbolj obiskanih video posnetkov in predogled naših zadnjih posnetkov, torej zgodovina naših pregledovanih posnetkov. In če si za primer pogledamo en HD video posnetek, ki je bil posnet z HD video kamero, lahko vidimo, da je video posnetek predvajan v zelo dobri kvaliteti, kar gre za hvala 3,8-palčnemu LCD zaslonu z ločljivostjo 480x800 slikovnimi pikami. Tako lahko zatrdimo, da bo mobilnik HTC Touch HD v veselje predvsem tistim uporabnikom, ki ga bodo uporabljali za pregledovanje videoposnetkov.